pravljenja sa ljubavlju, to se odmah vidi kada svi ovi izlagači krenu da objašnjavaju kako se sve to pravi, koji su recepti, od čega je pravljeno, vidi se da je to urađeno onako baš od duše i od srca i nema promašaja. A evo recimo, to je sad mala tajna bila u žiriju, ja ne volim boraniju, ali sad sam konačno probao boraniju koju mi se sviđa, pohovano boraniju. Tako da, ja uvek probam ono što do tada nisam voleo, pa kao ako mi se svidi, odlično, to je to. Pa dobro, mislim tako, srpska kuhinja generalno, sve to manje više liči jedno na drugo, ali nije u tome, to čak i nije problem, to je u redu. Ali kažem, s druge strane, različite mjesta donose različite duhu. Tako da i sve ovi domaćini i domaćice uneli su sebe u celu tu priču, tako da tu je glavna razlika. Ima ovog lokalnog duha, a znate i sami kako, o čemu pričamo, o čemu se radi. Konkurencija je jaka, ozbiljna konkurencija, stvarno su se potrudili, tako da treba još da razmislimo kako ćemo i šta ćemo, ali mislim da otprilike znamo ko su pobednici. Samo bih htio, molim vas, samo jedno pitanje. Ma koliko se to pitanje, odnosno vaš odgovor u šali spominjao, da je za mnoga jela neophodna ljubav, čini mi se da ipak to možda i najvažnija stvar u svemu. Pa jest, mislim, vrlo često imate situaciju gde neka čak i ista osoba napravi isto jelo, pa ne ispadne isto. I kako sad to? Znači, nešto je tu, nešto je faleno. Šta je faleno? Onaj taj moment sreće i ljubav.